Neka slatka anegdota sam imao. Pre neko večer... Nešto kad si se smijao... Ne, sve za to hoće. Pre neko večer, Marko možda ni ne zna za to, nije baš htjela dugo da spava noću. Tipa probudila se oko jedan i njoj oči ovolike, ona hoće naravno da se druži, da je nunam, a ja polu živa. I meni se spava nije mi dobro i pokušam da je uspavam, puštam muziku, nunam je, mazim je, pričam joj ono kao... Sve sam moguće uradila, neće da spava, neće. Na trenutku kada je prošlo ono dobrih 2 sata nespavanja, njenog ne želi da spava jednostavno, ja sam ovako uhvatila oko za glavu i ovako sam rekla, zašto nećeš da spavaš, zašto me ne pustiš da malo odmorim? A ona u tom trenutku počela plače, a mnogo smiješno ako plače, ima onako facu kad plače, i plakala, ja sam je uzela i to sam je pitala, i ona je bukvalno kunam se isto trenutka učutala, i ako me pogledala i samo se nasmijala. Evo, kunem se, kao da je tela da mi kaže kao ha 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 kao. I onda je nasmijala se i onda kad sam ja učutila ona je počela vaaa, opet da plače. Znači to je toliko, ja sam se nasmijala, tako umorna i ono nebo sam se nasmijala. Ona je toliko bila slatka, znači bukvalno je plakala ako vaaa. Ja kažem, zašto me ne pustiš da spavam? Ona kao onako kao ha ha ha, evo ti kao, šta si ti mislila da će ovo da bude lako kao, ne znaš ti koga si ti rodila. Tako da mi je to bilo preslatko, naravno iz dana u dana imaju te neke nove stvari koje doživljavam s njom, ali bit će ih sve više i više i radujem se baš.